Pozdrav ljudi, Ljubomir Fejsa je novi igrač Partizana, ako je verovati Transfermarktu, on je već ubačen u tim crno-belih, kod očekujemo zvaničnu potvrdu Partizana i otprilike to je to. Pozdrav ljudi, moje ime Marko, kanal Fudbal Star, ovde je domaći fudbal, glavna tema, jedan subscribe ukoliko vam ovaj video bude bio zanimljiv, naravno vi koji ste tu, ajmo jedan like, mislim da je Partizan našao jedno zanimljivo rešenje na poziciji zadnjeg veznog. Ukoliko ste pratili moje videe, vidjeli ste da sam u prognozi gde bi mogli da završi igrači koji nemaju ugovor, upravo Fejsu stavio na listu Partizana, rekavši da je to jedan iskusan igrač koji bi mogao da pomogne Partizanu. Sa druge strane sam i tada rekao da bi možda ipak bilo bolje da se nađe neko mlađi koji bi mogao da bude dugoročnije rešenje. Međutim, sada u ovoj situaciji, kada ti treba igrač za Ligu konferencije, kada ti treba neka jaka snaga da odbraniš titulu, mislim da je Fejsa ipak savršeno rešenje. Iskusan igrač koji zaista ima taj pobjednički mentalitet, pogledat ćemo kasnije koliko je trofeja osvojio i svakako da bi on odmah mogao da pomogne ekipi Stanojevića i od prvog dana bukvalno da daje svoj doprinos kako bi uspeli da odbrane titulu. Ako ste i gledali jučerašnji video, rekao sam da Partizan juri zadnjeg veznog, ali da bez obzira kog igrača jurio, da neće biti puno pompe, da znamo da kada Večiti zaista dovode nekog, to se prosto desi. Ok, ima igrača koji su malo popularniji, kao što je bio Srđan Mijailović, pa se malo više pisalo oko njegovog transfera, naravno i samim tim zato što je igrao za Crvenu zvezdu, međutim, ovakvi transferi bukvalno samo se dese i to je to. Nema neke priče, da li će, neće, jednostavno kontaktirali su Fejsu, poklopili su im se interesovanja, finansijski su mogli da zadovolje njegove uslove, obzirom da verujem da nije tražio neke posebne uslove, mislim da je Fejsa igrajući pogotovo na istoku zaradio dosta novca, tako da vrlo lak dogovor i, kažem, odlično rješenje na poziciji koja zaista je potrebna u ekipi Aleksandra Stanojevića. Ako pogledamo karijeru samog Fejse od 2008. kada je počeo da igra za Partizan, pa sve do 2019. kada je prešao u Alaves, igraju timovima koji su tada dominirali šampionatima. Partizan, Olimpijakos, Benfica. Neki transferi za njega su otprilike bili milion koliko je platio Partizan, pa 2,7 Olimpijakos i 4,5 koliko je Benfica platila za njegov transfer. Njegova maksimalna vrednost je bila oko 13 miliona, kažem, nekad u njegovim najboljim danima, i ono gde sam ja isto u nekim videima njega svrstao u igrača koji nije dobio dovoljno pažnje od našeg fudbalskog saveza, odnosno nije dovoljno puta bio pozivan za našu reprezentaciju. Imali smo ponekad problema sa zadnjim veznim, međutim, nikada on nije bio to rešenje. Iz ko zna kog razloga, jednostavno nije se uklapao ili nisu ga želeli razni selektori u timu, a kažem, s druge strane, uvek je osvajao titule i ne samo da ih je osvajao, nego i bio bitan šraf u tim postavama. Samo da prođemo kroz neke titule koje je osvojio sa Benficom, ima 5 titula lige, 2 kupa, osvojio je Liga kup 3 puta sa Benficom, eto samo 10 titula u Benfici, sa Olimpijakosom je bio 3 puta šampion i 2 puta kup osvajač, sa Partizanom 3 puta šampion i 2 puta osvajač kupa. Osvojio je portugalski super kup 3 puta, ako si to računa, ajde, ti neki super kupovi nisu baš nešto respektabilni, to je onako više jedna zanimljiva titula, nije neko dostignuće, obzirom da igraš samo jedan meč, ali kažem, moju zaista gomila trofeja. Ako pogledamo titule 3 sa Partizanom, 3 sa Olimpijakosom i 5 sa Benficom, 11 titule osvojio u svojoj karijeri, zaista fantastično. Pred kraj karijere otišao lagano u Alaves, a onda iz Alavesa otišao na istok, samo da pogledamo tačno ime kluba, u Ahli je otišao, tako da tamo je proveo nekih godinu dana, uzeo neko milionče i manje više došlo je vreme da se privodi karijera kraju. Sada odlična varijanta i za njega, igraće Evropu, ima priliku da uzme još jednu titulu Partizana i moguće da i sam Partizan Stanović ili neko iz uprave bio u fazonu, daj da vedemo ovog taličnog igrača, čovjek gde god je igrao svoje titule, možda je on baš taj X faktor koji možda nedostaje Partizanu i sada sa tim svojim pobjedničkim mentalitetom, sa titulom u najavi, iskustvom, pa i kvalitetom, mislim da Partizan zaista ima ozbiljne šanse da uzme titul ove sezone.
vidjet ćemo šta će Partizan raditi u nastavku prelaznog roka. Stanović je rekao da se prate četiri igrača, da li oni žele četiri igrača da dovedu ili su to četiri igrača na jednoj, dve pozicije, to ćemo još vidjeti. Moje lično mišljenje je da sa ovim Partizan nije završio prelazni rok, vidjet ćemo šta će se dešavati sa Mijailovićem. Mislim da to ipak nije završena stvar, mislim da nije Partizan odustao, ali ajmo da vidimo šta će se dešavati u narednim danima. Ono što sam svakako i u nekim prethodnim videima pisao, jedan ofanzivac je Partizanu zaista potreban, neko ko će da odmeni Markovića, meni ga, neko ko bi eventualno bio B opcija, odnosno ne B opcija, nego nešto drugo, znači da ne uzimaš istog igrača kao Markovića, nego da pokušaš da probaš da nađeš igrača drugog kalibra, kako bi bio, da kažemo, šaren, pogotovo u Evropi, gde ćete čekati zaista teški mečevi. Vaše mišljenje je uvek bitno. Pišite šta mislite o ovome, da li će Fejsa biti sjajno rešenje za Partizan i koliko mislite da može da uradi u narednom periodu. Pozdrav ljudi, vidimo se.